dobrodošli ljudi u još jedan Liče, nije Zuko Cava. Kaži šta ti treba, možda njonja bela ili da mi bude žena. Evo ovako već može, a? Nije Zuko Cava Liče. I dobrodošli ljudi u današnju reakciju. Danas ćemo da reagujemo na jednog jedinog Desingericu, to jeste Desingericu i Pljugicu. Pogledajte kako se Batonga opremio, pogledajte. Gas? Nikad nećeš biti gas. Bajo. Opasno sam se opremio za ovu reakciju, ajmo ljudi da vidimo. Pogledajte, izbacili su novu pesmu Flex, se zove ili ti Flex C, da vidimo. Prije jedan dan je izašla 435.000 pregleda, bomba, znači bomba. Vi bacite like i sub, a mi ulazimo u reakciju, ne znam šta da očekujem realno, ali to su njih dvojica, vidjet ćemo. Idemo ljudi u pesmu. Fake generacija Z. Dobro, gledaj ga brate. Gledaj lika koliko je, koji kurac brate, koji je ovo hororčina. Ja ušao u horror film da gledam, šta je ovo? Najjača firmetinom. Gledaj ga brate, koliko je izdemonizovan čovjek. Kako ono nazivao fanove nešto, pistać demoni, tako nešto brate. Najjača firmetina baja. Realno, najjača firmetina baja. To je to. Da, zaboravio sam. Ja ne znam ni kako on tu radi, brate. Evo, ovako. Da. To je to. Jesmo isti, brate, gledaj nas. Jesam u njihovom gengu, a? Bajo. Liče. Koka flex, droga seks, problemi nose zlatni Rolex. Gledaj ovo, šta je ovo malo, brate? Šta je bro ovo koji kurac? Ovo rakun neki. Uzeli rakune iz Kanade i doveli ga ovdje za spot. Ne volim ja pare samo keš, uhvati je za sisu ako smeš. To. Na sat, ljubite brat, korveta je voza crvena mat, svaka se loži na belo i rad. Gledaj ga, pogledaj gdje sam pauzirao, brate, pogledaj koliko je legendarnoj sceni sam pauzirao, ko Teletubbies, koliko je legendarno, brate, znači ova slika ide na thumbnailu 100%. Ne, reci, brate, postoji neko luđi sada na sceni? Ne postoji, znači nemoguće. Kako bi mu polizao ovu lobanju ćelavu? Ajmo dalje. Fuj! Ne bi više. Koka flex, droga seks, žene slava, zlatni Rolex. Koka flex, droga seks, žene slava, zlatni Rolex. Dobre, sviđa mi se za sada. Catchy je, ovo će, 100% će ova pesma bude trending, znači ovo nema šanse da ne bude, pogledaj. Za sad je do jaja, da vidimo kako će bude posle, a kontam da će refren da bude bombetina, kao i uvek. Rolex, ne volim ja Rakun Galida. Pare samo keš, sevni je za dupe ako smeš. 300 na sat, ljubite brat, Maserati je voza, hrom je i mat. Svaka se loži na belo i rad, namrlja našivam, pravi sam gad. Mlado se shvati me, beži me, prati me, piše da loži je belo i batine. Ne sluša zove, nudi da plati me, cilja da dođe. Oko, sprema se, zahuktao se. Samo kad kevi je plata, divlja i moli za ide. Ne krasi od belog kravata, svuda u treši Desinger je tata. Jel ima neko pušenje kurca ovdje, a? Šta bi ovo bre? Ovo dobro. Svuda u treši Desinger je tata. Jel ima neko pušenje kurca ovdje, a? Ajde, moguće se ovo dodati. Jel ima neko pušenje kurca ovdje, a? Dobra fora, ovo mi se jako sviđa, brate. Sorry što sam prekinuo na najboljem delu, verovatno, da vidim. Voli za crtu 2 sata, mene ne krasi od belog kravata, svuda u treši Desinger je tata. Jel ima neko pušenje kurca ovdje, a? To je to, brat, dalje, dobro, buraz. Koliko do jaja, brat. Pušenje kurca ovdje, a? Dođi, kaži Pljugi što te muči ove noći, kaži drugarici da zatvori ti oči, kaži tati da sam samo druga školski, pa onda drobi, skidaj čega, bolje jako tebe nego ti kod njega, lik je beda, a ti beba, ko ne sluša mene bit će jako jeba. Desinger je tata. Ajde vidimo gdje smo stali ljudi, nastavljamo. Zamisli buraz, zamisli ovu jebenu pesmu kad se napiješ, brate. Ovo je bolest, znači bolest će bude. A ti beba, ko ne sluša mene bit
će jako jebat. Noći vrele, Opa! ti bi kod mene na viski lede, a tvoj dečko krede. Noći vrele, a ti bi kod mene da me ljubiš, a ja da te Jel ima neko pušenje? Šta je bilo ovo, šta nisam vidio? ljubiš, a ja da te Jel ima neko pušenje kurca ovdje, a? To, sad ću. Pušenje, a? Ja neću reagujem, neću samo da igram, da kurac. Pušenje kurca ovdje, a? Pušenje, a? Pušenje kurca ovdje, a? Killed this one. Šta je rekla, brate? Kurca ovdje, a? Fox, you killed this one. Fucks you kill ti svaj. Brate, respekt, znači ovo nije bila reakcija, ovo je bio dance, brate. Znači ovo je bio haos. Buraz, šta reći? Čekaj da ga stavimo negde, evo ga, može. To je, smo isti. Čekaj, moram si vidjeti to laže. To je to. Buraz. Šta reći za ovo? Znači šta reći za ovu pesmu, za ovu numeru? Ovo će 100% da bude viral, ovo će se slušati do jaja. Samo jedna zamjerka. Mnogo izgleda ko horor, brate, nekako sve ishororisano, ne znam kako da objasnim, mislim možete i sami vidjeti šta da objasnim, inače, pogledajte ove lepe kreacije koje sam odradio malo pre, tako da respekt ogroman, idemo, gas, nikad neće biti gas. Tako da ljudi, od 1 do 10 dajemo 4,5. Samo te rekla da ja to isto mogu da uradim. Koliko ti imaš godina, izvini? Ja, 4,5. Ne znam, koliko ti imaš Ovo će da im bude banger opasan, sviđa mi se, vidjeli ste sami, tako da ne znam šta više da kažem, bacite like i subscribe, bacite njima like ako im znači puno, ne znam koliko će da znači. Ko se ne slaže sa njima, samo možete bukvalno da ih ne gledate. Živimo u tom veku da ako ti se nešto ne sviđa, lagano to možda reći, znači bukvalno jedan klik, a to je blok. Ako ti se ne sviđa ovaj lik ili bilo ko, ovakav ili generalno, samo klikneš blok i ne gledaš više. To je to, bukvalno samo ne gledaš više. Znači, isto važi za mene. Kome se ne sviđam ja i moji klipovi i sve vezano za mene, Buraz, samo odjebi, brate. Baci blok, baci šta god, brate, i vidimo se, ćao, znači, doviđenja. Tako da isto radite i za njega ako se ne sviđa, brate, ali ako ga gotivite, lik je najjači. Mnogo inteligentan, samo što ima taj neki svoj gas i jebi ga. Prso je lik, pa je prso, ali pametan je, brate, lik. Sjebao one informere, znači usro ih je. Tako da ništa, bacite subscribe i like ako vam se svidio video i vidimo se u sljedećem klipu. Šta se kaže za kraj? Zuku nije cava, liče, vidimo se.